Liči na kožu, na dodir je kao koža, ali nije koža. Novčanike i futrole za mobilne telefone Milan Jović proizvodi od plute i filca. Ti specifični materijali se moraju uvoziti. Ni oni, ni mašine nisu jeftini, a kupci, oni sa težim novčanikom, izbirljivi. Zato, iako priznaje da nije imao detaljni plan poslovanja, Milan ipak nije u sve ušao zatvorenih očiju. Biznis plan je neophodan jer predstavlja osnovu poslovanja, projekciju troškova, prihoda, nekih realnih, koliko god je to moguće, realnih predviđanja. I naravno marketing, strategija, kontakt sa partnerima, formiranje cena, dakle sve ono što je apsolutno neophodno za neko perspektivno poslovanje. Plan je prvo bio da vidim reakciju kupaca, zato sam i krenuo online prodaju fizičkim licima. Slao sam im mailove, tražio sam povratnu informaciju, njihov feedback o njihovom zadovoljstvu. Sada kada vidim da to ima, da su ljudi zadovoljni, da to ima potencijal, imam nameru da nađem neke partnere i da u sve to uđem ozbiljno. Ekonomski ekspert je neke koja je grantom u opremi pomogla i Milana, a samostalno od 2005. ili kasnije u saradnji sa lokalnim i međunarodnim partnerima i još oko 1800 preduzetnika, kažu da svaki početnik u poslu mora da ima plan razvoja svog biznisa. To je dokument koji sam preduzetnik, sama mala firma treba da koristi i od samog početka, pa i u daljem razvoju da prati šta je to planirala, šta je uradila, zašto nije uradila, ukoliko nije, ajde kako da to kreira i da poboljša, s druge strane ukoliko je uradila da onda unapredi i da povećate neke ciljeve. Tako da to je interni dokument, iako kažem, većina naših građana smatra da je to za banku, za fond za razvoj, tako to je pre svega, kažem, ponavljam, za preduzetnika, gde on kreće da razrađuje svoju poslovnu ideju mnogo objektivnije nego što je ono subjektivno onakva ideja koju imam u glavi, koja je uvek više pesimistička, više, izvinjavam se, optimistička nego što je, da kažem, bliže nekoj realnoj varijanti. Tako da, kroz biznis plan tu neku maksimalno optimističku ideju svodimo na realni nivo. Moj biznis plan je bio pokazao se prilično realnim i tačnim. Tako da sam bio prilično zadovoljan nekim svojim predviđanjima. I na seoskom gazdinstvu u Malošištu, gde se peče paprika za ovogodišnji ajvar i sprema druga zimnica koja će krenuti i put Vojvodine, kažu da se zacrtani planovi u protekle 2 godine ostvaruju. Biznis plan imali smo naravno pre samog početka dok smo počeli da radimo biznis plan, to su uglavnom moji roditelji radili i kad sve se saberu i oduzmu, bukvalno su došli do zaključka da od ovog može se živi, da se zaradi od ovog. Ide po planu, ima naravno oscilacija negde malo za škripi što se kaže, ali šta je tu je prelomi se, ide se dalje i ne odustajemo od ovoga što smo krenuli. Od plana da uspe nije odustao ni kozar iz Ostrovice. Kad je video da se uzgoj koza sam za sebe i ne isplati mnogo, Dobrica Radivojević proširio je plan. Umesto da ga prodaje drugima, mleko je počeo sam da prerađuje i otvorio je mlekaru. Ne isplati se teško jedno bez drugoga zato što mlekare slabo plaćaju mleko. Mi smo u početku i davali Niškoj mlekari mleko, međutim oni su to toliko bedno plaćali da smo se mi morali smo da se opredelimo i na preradu. I tako je to počelo. Polako smo radili preradu u primitivnim uslovima i onda se uključio grad, video da smo mi uporni i onda su nam donirali prvu opremu. Znači, oko 350.000 su nam oni dali 2007. godine. I onda smo se registrovali kao i poljoprivredno gazdinstvo i tako smo počeli i prošle godine, 2015. godine smo prerasli i u mlekaru. Znači iz gazdinstva u mlekaru sad imamo i mlekaru registrovanu. U Korici, dok sprema kolače i snova, Miloš Novaković stalno osluškuje tržište. Zato i planove prilagođava njemu. Strategiji koju sam imao za početak u prvi godinu i po dana, u mnogim slučajevima sam odstupao od predviđenog plana šta ću sada da radim. Jednostavno,
postoji neki okvirni put kojim idem, ali jednostavno u poslu kojim se bavim i u stvarima koje pokušavam ja ovde da dovedem, ne može tačno da se uradi plan, sad ću to, konkretno samo to i to. Jednostavno, mnogo je ideja, neka se ideja koja je ostavljena za 4. godinu možda bude interesantna sada u 2. godini ljudima, pa iz 4. godine povučem u drugo, ovo iz druge prebacim za 4. godinu. Tako da postoji neki okvirni plan, ali nije striktan i fiksan ako treba da se menja, vrlo lako se i to izbalansira. Sagledavamo sve moguće rizike u poslovanju, od toga, od početka, od nabavka, od same investicije, od nabavke opreme, od zapošljavanja radnika, definisanja proizvodnog asortimana, proizvodnje prvog proizvoda, testiranja tog proizvoda, izlaska na tržište, pravljanje te finansijske konstrukcije koja je jako bitna, da vidimo jednostavno da nađemo sa koliko proizvoda ili usluga mi jednostavno pokrivamo troškove poslovanja, a sa koliko zarađujemo. Plan je bio da prve 12 meseci poslovanja, budem u nekoj pozitivnoj nuli. Međutim, prošao sam bolje od toga, tako da sam imao, uz neke varijacije, fluktuacije, imao sam neku pristojnu zaradu za naše uslove. Uglavnom svega sam se odrekao tih prvih godinu dana da bi tu svoju ideju sproveo ovako kako sada počinje da raste. Znači, tih godinu dana prvih nije bilo ni izlazaka, ni kupovina novih garderobi, novih patika, novih čisto nužda, ako je neka bila, to je, ali uglavnom tih godinu dana života sam se odrekao. Gotovo istu rečenicu ponavlja i Veljko Nikolić, koji je proizvodnju alata, odnosno kalupa za obuću, nasledio od oca. Bukvalno svaki dinar koji nam ostane, koji zaradimo, ponovo ulažemo u posao da bismo mogli da širimo poslovanje, jer jednostavno mora da se radi na taj način. Možda kroz koju godinu bude drugačije, tako da ćemo i više da uživamo u plodovima svog rada, a nadam se u slobodnom vremenu. Baš tako razmišlja i Anđelina Branković. I ona je uz pomoć neke nabavila mašine ispod kojih njene kreacije postaju moderne ženske tašne i torbe. Izračunam sve troškove, pa onda i da imam dodatno za sebe, ali uglavnom sve što zaradim ulažem u posao, širim proizvodnju. Ja se nadam sledeće godine da ću da zaradim dovoljno za sebe, a kroz koju godinu i da proširim svoju proizvodnju, da zaposlim još nekog kod sebe. Naravno, nadam se da ću dobiti pomoć države za širenje proizvodnje. Dakle, potrebno je da kada se razmišlja o nekoj poslovnoj ideji da, ok, imamo ideju, potrebno je napraviti neku grubu skicu same poslovne ideje. Dakle, šta je taj proizvod, da li je to samo jedan proizvod ili imamo više proizvoda ili usluga. Nakon toga istražiti tržište nabavke, odnosno konkretno da li će to biti jedan dobavljač. Ukoliko je samo jedan dobavljač, onda možemo biti u problemu, jer ukoliko on ugasi firmu ili ne može da isporuče nama opremu, automatski naši kupci gube na kraju, jer izgubit ćemo naše kupce. Dosta preduzetnika koji kreću u biznis, a koji su, na primjer, imali već iskustvo u toj delatnosti, delimično već i poznaje tržište i dobavljača i tržište kupaca. Jer kad kažemo tržište, postoje obe strane. I na strani ponude, gde vi kupujete sirovine, repromaterijal, angažujete ljude, kupujete mašine i tako dalje, s druge strane da prodajete vaš proizvod. Jedno i drugo tržište vam je jako bitno, jer se upravo u toj nekoj razlici između cene koštanja proizvoda, koji dolazi faktički od te neke tržišta nabavke, odnosno i s druge strane od tržišta prodaje, gde vi prodajete finalni proizvod, kad se oduzme prodajna cena i cena koštanja, to je vaša zarada. Sav repromaterijal nabavljam iz inostranstva sa 3 kontinenta. Nešto iz Severne Amerike, nešto iz Evrope i iz Azije, iz Kine. Ovo su proizvodi izrađeni u potpunosti od prirodnih materijala. Ali ljudi obično pod tim podrazumevaju, imaju neku viziju da je to pamuk, koža ili tako nešto, lan. Međutim, ovo su, u pitanju je pluta. To je kora hrasta, posebne vrste hrasta koje uspeva samo u Portugaliji i na jugu Francuske.
Tako da u ruci pluta deluje kao koža. Tako da ima karakteristike kože, vodootporna je. Pored plute koristim i filc. To je u stvari materijal od vune, od merino vune. Merino je inače vrsta ovce. Tako da, eto, to su neki materijali sa kojima radim. Konkretno, filc nabavljam iz Austrije, drvo za drvene skinove, maske za telefone iz Sjedinjenih Američkih Država i plutu iz Portugalije. Dosad sam naručivao relativno male količine, međutim, sada je u planu nabavka veće količine repromaterijala, tako da tu imam i neke pogodnosti kod nekih dobavljača, u vidu popusta, naravno, tako da planiram da to i iskoristim. Kada je reč o nabavci materijala, specifična je situacija zato što se mi bavimo ovom vrstom posla kojim se retko ko bavi u Srbiji, tako da alate koji su nam potrebni moramo da nabavljamo iz inostranstva jer ih ovde nema, a što se samog materijala tiče, konkretno u Srbiji postoji samo jedan dobavljač sa kojim, sva sreća, imamo odličnu saradnju, ali cena materijala je dosta više nego u zemljama u okruženju. Materijal uglavnom nabavljam iz inostranstva, kod nas nije to toliko zastupljeno i teško je doći do kvalitetnih eko koža i koža. Što se tiče nabavke sirovina za proizvodnju, odlučio se jesam za skuplju varijantu, ali i za onu kvalitetniju. Znači, a mogu da kažem i bezbedniju. Jer ja od dobavljača poznatog dobavljača dobijam sve analize za sve sirovine koje oni meni daju. Ja znam da je ta sirovina bezbedna, ja je čuvam bezbedno, znam da je moj potrošač bezbedan. Ja ne kupujem u drugstoru margarin, šećer i tako dalje, nego od poznatog dobavljača transportovano u adekvatnim uslovima i tako dalje, garantujem bezbednost, pre svega. Kasnije kvalitet i ukus i boje i kompoziciju kolača i dekoraciju i tako dalje. Nabavljamo od određenih ljudi, znači provernih gazdinstva, papriku, znači južnomoravski kraj je jako bogat razne vrsta paprika. Međutim, ovu papriku koju mi koristimo, koju smo ispitali da je najbolja, Dukat paprika, dolaze nam iz Korman, to je kod Aleksinca, znači čovek koji ima na 50 stari i radi za nas. Dovozi nam se paprika, vrlo malo je znači tretirana sa hemijskim sredstvima, na otvorenom, nije u plasteniku i izvanredna se pokazala. Znači pri ukuvavanju ne pusta vodu, jako je homogena smesa, miris, boja je fantastičan. Možemo da uzmemo bilo koji ajvar. To je taj ajvar, znači od... Mi planiramo, zdravlje Bože, što kažem, već sledeće godine da sami imamo svoje zemljište, da se pozabavimo time da imamo organsku proizvodnju i organsku hranu, ali gledamo naravno od kod kupujemo, znamo da taj čovjek radi provereno i da sve to normalno. Voće imamo ovde u samom ovom mestu, voće proizvođači malina, višnje, znači bogat je kraj. Ovaj kraj od Seličevice, baš i čist kraj. Tu beremo i drenjinu. Pre neki dan smo otišli porodično, svi nabrali drenjine, napravili džem od drenjine, šipak, borovnica. Ove godine nije bilo ovde, ali sam sa Vlasine angažovala ljude koji ima plantažu. Kajsija ima, proizvođači meda, na primjer, radimo maslačaka, jako puno gore ima i mnogo je zdrav med, maslačak radimo. Prodao se, nažalost, ne mogu da vam pokažem primjerak, ali, na primjer, med, čist, znači bagremov med, gde mogu i dijabetičari da ga jedu, sa suvim voćem, znači koje smo sami sušili. I to je fantastično, jednostavno, i kao stari narodni lek, a i kao poslastica, baš tako. Šta je vam je cilj? Pa naravno da svoj proizvod prodate što skuplje, da vas s druge strane sirovine i sama cena koštanja proizvoda bude što niže. I to je idealna varijanta. Kao što je idealna varijanta da prilikom plaćanja sirovina plaćate odloženo od 90 dana, a da vam s druge strane kupci plaćaju avansnu robu. To je u Srbiji nemoguća kombinacija, obično je obrnuto. Svu robu od proizvođača plaćamo
direktno novcem koji dižemo sa računa, gde nam se za robu koju prodamo uplaćuje na račun, ali sa isplatnim listićem mi moramo da isplatimo u gotovini. Pa uglavnom gledamo kako nešto prodamo, tako se bukvalno i valjamo za sledeću turu da proizvodimo i trenutno je takva situacija da ono što prodamo to ulažemo u proizvodnju i tako nastavljamo. Nema odloženo kod njih, odmah se mora platiti, da. Pa kako rešavate to? Pa jednostavno moramo da platimo, mi moramo da obezbedimo proizvodnju. Uvek ima, hvala Bogu, taj sajt nam je jako dobro, odmah smo morali paralelno da ga otvorimo jer svakodnevno, evo malo pre ste videli da je stigla naručbenica, znači svakodnevno imamo neki priliv novca, znači prodaje se, dobro radi. Sav materijal plaćamo avansno, online, dakle unapred i to radim uglavnom preko PayPala, tako da to je, eto, vid plaćanja. A koliko je problem finansirati to? U početku sam finansirao, znači, prvu turu materijala iz svog džepa, ali vremenom sam zarađivao dovoljno da mogu da nabavim i veću količinu materijala. Jeste to neki kratak rok plaćanja, ali uz neki dogovor sa dobavljačem može to da se prolongira. Pravimo dogovore, jednostavno jedno zdravo poslovanje, nema sada gotovo 10 dana ti je isteklo, puštaj menicu, blokira račun, ne možeš više da radiš. Ne, kako da vam ja platim ako ne radim. Tako da imaju razumevanja, rokovi se produže. To je jedna borba i to je ono iskustvo kojim smo pričali u prodaji, da postoji van valute neka plaćanja. Trudim se naravno da dobavljaču sve isplaćamo u valuti, jer on je i najbitniji u celom mom procesu proizvodnje, ali je to jedna lepa i fleksibilna saradnja. Dobio se rabate naravno na količinu, na avansno plaćanje. Kako se posao razvijao, poverenje dobavljača je postalo i veće. Baš o tome sam i pričao, ajde da kažem, posle tih nekih 6 meseci, 8 godina dana, poverenje dobavljača je na tom nivou da oni znaju da ja mogu da platim, da mogu da to što sam poručio da platim i to je u suštini jedno, da kažem tako, zdravo poslovanje i dobar odnos između mene i dobavljača i samim tim nekim, kako da kažem, ajde da kažem, ustupcima dobavljača, on je mene i zadržao. Dobra strana je to što materijal ne moramo da platimo odmah, jer dugi niz godina sarađujemo sa istim dobavljačem, tako da imamo malo duže rokove nego što inače jesu. U principu materijal bi trebalo da platimo avansno, a svoju robu, odnosno proizvode, naplatimo kroz mesec i po dana. Pa mi se trudimo, pošto trenutnu situaciju ne možemo da izmenimo, da ubrzamo i osavremenimo svoj način proizvodnje, tako da alate isporučujemo brže, samim tim imamo i veći obrt i naravno naplata nam stiže na vreme i onda možemo da izmirimo obaveze prema svim dobavljačima. Takođe vama kao preduzetniku odgovara velika konkurencija na tržištu nabavke, jer onda znači da ima više igrača na tržištu koji prodaju i sirovine, i repromaterijale, i pakovanja, i vrše transport i tako dalje, i onda faktički vi snižavate te neke vaše troškove i cenu koštanja samog proizvoda i možda izborite bolje uslove u smislu i dužih rokova, plaćanja tih repromaterijala i dobijanja određenih rabata za količinu, za asortiman koji preuzmete, za avansno plaćanje i tako dalje. I da onda faktički što više, da vas dobavljači kreditiraju, da im plaćate sa što dužim valutama, da s druge strane jurite to da vaši kupci vama plaćaju u mnogo kraćem roku, onda ste likvidni. Repromaterijal ima veliku ulogu odnosno dosta utiče na samu cenu proizvoda. Materijal je skup, troškovi transporta i carinjenja su skupi, tako da to u velikoj meri utiče na formiranje cena proizvoda. Cenu sam formirala da budem konkurentna sa drugim proizvođačima, da bude dobar odnos cene i kvaliteta. Cenu naših proizvoda formiramo na osnovu materijala, koji, kao što sam rekao, nije baš najjeftiniji u Srbiji, i na osnovu cena koštanja alata ostalih proizvođača. Tačnije, moramo da pratimo kretanje tržišta, ponudu i potražnju.
što je najnormalnije. U početku, dok smo imali konkurenciju u vidu samo Nemaca i Italijana, veoma uspešno smo konkurisali cenom i kvalitetom, nadam se. Sada sa pojavom nekih drugih proizvođača, kao što je recimo Turska, tu mogu da navedem i Siriju, iako znamo kakva je situacija tamo, oni i dalje rade to i to jako dobro, sa dosta nižim cenama, pa smo i mi, i Italijani i Nemci morali da korigujemo cene da bismo, bili i dalje konkurentni na tržištu. I da budem neskroman, ali imam u ovom poslu najbolji odnos cene i kvaliteta. To je ono što možda je i privuklo dosta kupaca. Sasvim pristupačna cena za svaki džep, a kvalitet top, znači vrhunski. Formiramo cenu bukvalno dinar na dinar, što se kaže, ali tegla same proizvodnje, tegla je otprilike izlazi oko 200 dinara, mi našu prodajemo za 400 do 500 dinara, zavisi da li je ljuti ili blagi, ali uglavnom dinar na dinar ide. Plaćamo bolje nego druge mlekare, zato što hoćemo da što više kozjeg mleka uzmemo, prikupimo za sebe. Da povećamo tu proizvodnju. To je jedini razlog, glavni razlog. A drugi sporedan razlog je da stimulišemo ove odgajivače koza da se bave time. Znači da oni ne budu samo na granici opstanka, nego da im ostaju pare i da ulažu, znači da omasovljavaju stada, da popravljaju te hale tamo gdje su im smeštene koze, da ih bolje hrane, znači da imaju sve. A sa tom cenom oni mogu to da rade. Tim jako bitna stvar koju, ja mislim, ni jedan proizvođač kada formira cenu proizvoda ne zaračunava je amortizacija opreme koja je jako bitna. Na zapadu to je prva stvar koja se računa kada se kalkuliše prodajna cena robe. U cenu proizvoda ne ulazi samo cena tog repromaterijala koji uđe u taj proizvod i cena radne snage koja je uložena, već moraju da uđu svi fiksni troškovi. Ako imate poslovni prostor koji iznajmljujete, struju koju plaćate, transport koji plaćate, troškove, ne znam, kancelarije, interneta, sve to mora da uđe u cenu proizvoda. Te mašine koje imate, njihova amortizacija mora da uđe u cenu proizvoda. Pa kad onda za 5 godina treba da zamenite mašine, vi ste faktički već to amortizovali, pa kupujete nove mašine. Ne, evo, ne radim više, stare su mi mašine, stare su. Pa kroz proizvod, kroz prodaju, znači svi ti i fiksni i variabilni troškovi moraju da budu uračunati u svaki pojedinačni proizvod. Na ovom našem tržištu cena za početnika jeste presudna. Znači mora da se izađe sa dobrom cenom da bi se proizvod predstavio, da bi ljudi uopšte hteli da kroz, eto, to moje iskustvo u prodaji, znam da je ovde tržište tako da bi ljudi uopšte hteli da razgovaraju s tobom, moraš da mu ponudiš dobru cenu. E pa onda, kad imamo dobru cenu, ajde sad da razgovaramo, da vidimo da li može. Cenu proizvoda takođe formiram i na osnovu konkurentskih proizvoda. Jako je bitno posmatrati konkurenciju i posmatranje konkurencije jeste jedan od načina za analizu samog tržišta, u smislu da ja uvek preporučujem našim preduzetnicima da posmatruju šta rade druge firme na tržištu, čim su na tržištu znači da rade, manje ili više uspešno i to je naravno sasvim dozvoljeno i to je deo ekonomije, da sve ono što je dobro kod konkurencije koju imate na tržištu vi usvojite. Da li je to način proizvodnje, da li je to način prodaje, da li je to način organizacije radnika, da li je to asortiman proizvoda koji treba plasirati, na koje tržište plasirati. Sve ono što je dobro kod konkurencije treba usvojiti, a sve ono što nije dobro ispraviti. I tu faktički preduzetnik pravi tu neku razliku i izdvaja se na tržištu jer je pokrio faktički sve. Ima više, da kažem, pozitivnih, više pluseva nego minuseva kod svog kupca i jednostavno se izdvaja odnosno konkurenciju. Ima naravno puno konkurencije, ali mi se oslanjamo na to jer stvarno imamo jedan od jedinstven ukus ajvara, znači... Borite se kvalitetom. Baš tako, kvalitetom. Znači, kod nas je tako da je prva tegla kakva je, takva i zadnja tegla. Znači, nema oscilacije. Znači, jednostavno, to je to. Konkurencija utiče uglavnom pozitivno. Naročito jer mnogi aksesuari koje prodajem, to su u pitanju neki futrole, novčanici, kakvi kod nas koštaju prilično. Naročito oni za skuplji uređaj poput iPhone-a i iPada. Tako da futrole, recimo, za takve uređaje koštaju prilično kod nas.
i na zapadu, ali kod nas naročito. Cene u odnosu na kvalitet koji nudim jesu niske, ali ajde da kažem za ovo tržište realne. Ali o ceni ja ne razmišljam mnogo, više se trudim da se sa konkurencijom takmičim u inovativnosti i u kvalitetu nego u ceni. Znači, ako je nešto, imam ja i skuplje kolače, ako je nešto stvarno jako kvalitetno i jednostavno mora da se plati. Ne bežimo ni od visoke cene. Gledamo da nađemo neka nova tržišta koje su spremna da plate malo veću cenu. Naravno, mi bismo im izašli u susreti dosta boljim kvalitetom i rokovima. I da taj višak sredstava uložimo u dalju proizvodnju, u dalju modernizaciju opreme, u brže mašine i samim tim budemo prisutni na nekom većem tržištu nego što je samo Srbija i možda neka zemlja u okruženju. Idealno za tržište prodaje naravno da imate dobru prodaju, da imate više kupaca, da se ne vežete samo za jednog kupca od kog faktički u potpunosti zavisite i od njegovog poslovanja, zavisi i vaše poslovanje. Uvek je bolje imati diverzifikovane te kupce. Pokazalo se baš za preduzetnike da saradnja sa nekim velikim kupcima možda bude i pogubna za njih, ne mogu da isprate njihov tempo u smislu i isporuke robe i s druge strane dugačkih rokova plaćanja, tako da se pokazalo u mnogim slučajevima da je bolje da imate 100 malih kupaca nego jednog velikog, jer ako vam 5 malih kupaca propadne ili vam ne plati robu, vi ćete preživiti. Ako imate samo jednog, on može totalno da negativno utiče na vaše poslovanje. Kako doći do kupca, da li i zašto ponekad treba i pomoći konkurenciji, a kako se sa njom i tržištem boriti inovacijama u proizvodnji i proizvodima, pogledajte u narednoj emisiji Mali biznis, veliki posao.